Pozivam sada predsjednika ovogodišnjeg žirija, gospodina Vladimira Medana, da se obrati prisutnima i da nam obrazloži principe kojima se žiri rukovodio. Dame i gospodo, ponovo mi je zadovoljstvo da pokušam da obrazložim kako je žiri vrednovao, kako je žiri posmatrao ovogodišnje dobitnike. Budući da ova nagrada je već postala tradicionalna, možemo reći da je već krenula u školu 8 godina i ono što možemo primetiti je da su kandidati za nagradu drugačiji. Tokom vremena menjale su se kompanije koje su aplicirale, menjali su se delimično i kriterijumi, iako im je naziv isti. Ove godine smo imali značajno više velikih kompanija. Mogli bismo reći transnacionalnih međunarodnih kompanija koje su zajedno u konkurenciju sa malim i srednjim preduzećima iz Srbije bili predmet analize žirija, jer u krajnjoj liniji naš cilj je da pokušamo da merimo više parametara, ne samo veličinu investicije, nego i ono šta je korisno za zemlju, šta je korisno za okruženje, šta je korisno za zapošljavanje, šta je korisno za spoljnotrgovinski bilans. Jer ako bismo samo merili veličinu investicije, onda bismo došli do tog da velika međunarodna kompanija sa investicijom od par desetina miliona eura je dobitnik. Ali to samo po sebi nije bilo cilj, nego smo pokušali da merimo šta to obezbeđuje novo zapošljavanje, šta obezbeđuje podlogu za nove investicije u budućem, šta čuva našu životno okruženje, ali u ovim uslovima, ukoliko bismo posmatrali samo okruženje, došli bismo do zaključka da je onda samo ekologija pitanje korisnosti investicija, ali realno govoreći u uslovima privrede koje treba rast, neophodno je vrednovati kriterije koji će biti dodatni impuls, dodatnoj tražnji koje će obezbediti novo zapošljavanje, obezbediti nova radna mesta, obezbediti novu kupovnu moć i ta nova kupovna moć obezbediti nove investicije i ceo razvojni ciklus u zemlji pokrenuti na jednu višu instancu u odnosu na ovu koju imamo, jer ono što je neophodno jesu devizni prilivi, nova zapošljavanja, novi ekonomski rast. Tako da, kad smo posmatrali ove investicije, kriterij nije bila sama pojedinačna investicija, nego ceo segment investicija koje vuku jednu drugu i to je bio kriterij za dodelu prvog mesta. Prvog mesta koji u sebi objedinio zapošljavanje, pozitivan uticaj na spoljnotrgovinski bilans, pozitivni uticaj na okruženje i region u kome posluje, jer takođe veoma bitno je u kom regionu se ta kompanija nalazi. Jer nije isto da li jedna kompanija koja zapošljava 40 ljudi ili 50 je otvorila svoje postrojenje u Beogradu, Novom Sadu, ili je to u nekom mestu od 10.000 stanovnika gde imamo mehanički odliv stanovništva iz godine u godinu koja će na jedan indirektan način obezbediti da ljudi ostaju tu i biti embrion novog budućeg razvoja. U svom ocenjivanju žiri je bio jednoglasan i dodeljene nagrade su bile upravo prema kriteriju najprofitabilnije, što ćemo kasnije čuti za dobitnika. Ono što je društvena korisnost je druga nagrada koju se žiri opredelio u smislu ne samo finansijskog potencijala, nego onog što čini za društvenu zajednicu u smislu zaštite životne sredine i nečeg što će obezbediti u budućem periodu i nova radna mesta, ali neke druge indirektne benefite koji su zahtevani u pristupu prema Evropskoj uniji. I ono što je inovativnost, jer uvek projekat mora biti i inovativan. Jer kada govorimo o inovativnosti, mi smo već pre par godina odlučili da ne govorimo o nekim novim, još neviđenim naučnim dostignućima, budući da na srpskom tržištu teško je očekivati da će neki mali proizvođač naći nešto što do sad nije viđeno.
S druge strane, takođe teško je očekivati da će neka transnacionalna kompanija neki svoj poslednji izum, koji ulazi u fazu proizvodnje, instalirati u Srbiji i ostvariti kratkoročni monopol na toj proizvodnji u tehnološkom smislu, tako da tehnološka inovativnost je inovativnost ponovo posmatrana na regionalnom tržištu, na lokalnom tržištu, znači da taj proizvod ipak bude nešto novo u Republici Srbiji, da proces na koji se taj proizvod dobija je nešto novo u Republici Srbiji, ali takođe da ta inovativnost u drugom koraku ima svoju ekonomsku opravdanost. Sve ove nagrade, uključujući prvu gde je fokus bio finansijski najuspešnija kompanija, uvek je iza sebe imao i ono šta je u stvari finansijski efekat za zemlju, za okruženje. Ove godine smo imali i pomoć. Kompanija Cofis nam je ovaj put pomogla sa analizom bilansa, jer je žiri dobio ipak jedan mnogo pripremljeniji materijal, pa smo mogli sa mnogo više pouzdanošću da baratamo finansijskim parametrima, sem ovog što je tehnološki deo, okruženje koje je lakše merljivo, imali smo i mogućnost da mnogo preciznije odredimo i ono šta će biti finansijski efekat ovih investicija. Ja vam se zahvaljujem, čestitam dobitnicima koje ćemo čuti i želim samo da kažem da nam treba što više investitora, što više malih i srednjih preduzeća, što više ideja, jer moramo imati preduzetnike, bilo strane, bilo domaće, jer bez ljudi koji vide dalje i bolje od ostalih, jednostavno nema uspešnog razvoja ekonomije i samo bih pozvao sve ljude koji razmišljaju da krenu u biznis, da to učine što pre, ali sa dobrom i konzistentnom idejom. Hvala vam. Hvala vama, gospodine Medan.